Eto, kada dođe do Uskrsa, mnogi se lome da li jagnje, da li prase, ali mi ovdje u ovom prilogu imamo nešto u sredini. U prethodnom delu emisije videli ste jagnje, malo kasnije ćete prase. Sad imamo ćurku. Može i to da bude zanimljivo. Međutim, ovi ćurići na farmi porodice Jovanić iz Bogosaca Šabac su tu da bi tek jednog dana postali prave, ukusne, mesnate, slasne ćurke. Jovanići, kod kojih smo bili pre mnogo vremena, su međuvremeno od pre 5-6 godina, kada smo ih obišli, postali majstori svog posla, odgoja i tova ćuraka. Radenko Jovanić, koji je farmu i osnovao, je do perfekcije razvio najteži posao u ćurkarstvu. Nije toliko teško ni osemeniti ćurku, ni dobiti jaje, ni dobiti oplođene jaje, ni dobiti ćure, koliko odgajiti to ćure. U periodu od 3 do 4 nedelje težine oko 1,2 kg kada ulazi u pravi tov i menja prvu smešu, prvu hranu. Tad je ono najosjetljivije. Zašto? Pa ćure za tih 3 do 4 nedelje bukvalno uveća svoju težinu oko 25 puta. Teško je 60 grama kada se izleže. To znači da u nekim momentima, skoro svakog dana, duplira težinu. Zamislite kakva je to stvar. To je fantastičan nagon za rastom, ali on ima svoju cenu. Vrlo delikatan odgoj. E, za to se Radenko specijalizovao. Godišnje kroz ovu farmu prođe oko 17.000 ćurića, od toga svega 5.000 Jovanići utove do kraja do prodeje, a najveći broj se proda kao tro i četvoro nedeljno ćure. Dakle, to je u neku ruku raspodela posla. Radenko radi ono najgore. Naravno, ne radi ni on besplatno, džabe, ali kada pogledate njegove gubitke, koji su smešni, kreću se oko 1-2%, to nema šanse da bi, da ne kažemo, normalan čovek koji tove ćurke mogao da postigne kao on. Pa to je krenulo u startu sa nekim manjim količinama, koje sam uspeo da ih, što kaže, ispoštivam njihovim zahtevima. Inače, kao živuljka, vrlo zahtevno, u odnosu na pile, ne mora se porediti. Daleko veće, bolje uslove draži i sve do. I onda samim tim širenjem usavršavaš sebe. Prelazimo više i sa nekih furunica na drva, pa kvarcne peći, pa sijalice, kočke, pa opomaviti. Tako ako se širili objekti, rađena su grejna tela, u njima je najbitnije ustati da se, kad se prihvataju, da imaju odgovarajuću temperaturu, imaju odgovarajuće uslove. Temperatura, to je važno i kod pilića, ali ne toliko. 38 stepeni Celzijusa mora da u početnim fazama odgoja bude stalno 24/7 u nivou ćureta, što znači još više i toplije u nivou čoveka. Temperatura je toliko važna da Radenko ima trostruki sistem grejanja. Dakle, osnovno to su radijatori, cevasti koji zagreva kotao na pelet, tu se malo ovako uštedi, jeftinije je to nego neki gas i tako dalje. Zatim tu su kaloriferi, električni na struju i na kraju budu tu i gasne grejalice plus zamlada zaboravimo električne kvočke. Dakle, sve to, naravno, plus osim kvočke postoje i LED sjelice koje osvetljavaju te ćuriće. Ali, dakle, više sistema. Imamo grejalice na plin koje stoje čisto u rezervi. One su upaljene, aktivirane, ali vrlo malo troše. Mogu da stoje tako i po 10-15 dana, se ne pale uopšte. Ukoliko dođe do opadanja temperature, one su ono kao alarm. Pale se na padanje 2 stepena, ako padne temperatura, se pale same, dodaju temperaturu, nastavljaju rad. Najbitnije je da izađemo iz noći, da ja to ujutru kad dođem vidim šta je i da se to otkloni ako dođe do kvara ili nečega i tako. Inače, zbog niskih temperatura preko noći, to kotao i ovo grejanje na pelet odrađuje bez ikakvih problema. Pa zar je... čak i sada, vidimo baš je toplo, evo mi u kratkim rukavima, pa zar i sad to ide tako? Pa on dežura. Dežurao je naštelovan, ima svoju zadatu temperaturu, možda je sad i ugašen trenutno i ne radi. Ali ukoliko zaladi sad popodne, hladnije 2, 3, 5 stepeni, ona 2 stepena reaguje, pali se sam i dodaje temperaturu koja mu treba i tako. Tako da mu ja nisam ni potreban tu. Naravno, nije sve ni u grejanju, tu su pojelice, hranilice, hrana je posebna tema o kojoj ćemo govoriti i prostirka, sve nekako mora da se sklopi da bi se dobio pravi rezultat. Što se tiče vode, automatske pojelice smo uradili neposredno sad pre 15 dana, pred useljaj ove prve partije i imalo je lepu cifru, zato sam i ostao malo duže, zato nisam uradio odmah i mislim da ću da mi time mnogo dobio. Što se tiče samo zdravlja ćurića i zdrave vode, jer znači voda iz automatske pojelice do direktno do uzimanja ćureta samo, uzimanja te kabatke vode je u zatvorenom sistemu. Za razliku od pojelice koja je tu, u kojoj oni znaju da stanu i nogom, pa onda ih popiju nekad, imaju koncentrata na pljunu, pa to spadne dole, pa uskisne, pa ovo, pa ono. Pa tu ima i bakterije i svega živo. Mislim da
automatske bojilice, to je zakon i evo, upravo smo sad to ove godine uradili. Prostirka? 15 dana. Prostirku koristimo slam. Nekad sam koristio šušku dok je bilo tih fabrika nameštaja, tu bilo ih i u Šabcu i tu u okruženju i znali sam da ja to trošim toga dosta, ja sam toliko mi bio prioritet da to dobijam. Međutim, raspa sistema i sad smo, slama je tu ostala jedino. Šta je Radenkova filozofija, što bi se reklo? On ima ćurke preko cele godine. Najveći deo proda ovih dana drugim tovljačima po Mačvi, pa i sve tamo do Obrenovca. Međutim, kasnije, ako neko hoće ćurku od 5 kila, može. 15 kila, može. 30 kila, ma može i to. A sve je to samo pitanje momenta i trgovine. Evo vidite, kad smo mi došli, prve isporuke su već krenule, tovare se ćurići, pick-upom idu u apoteke. Upravo tako da ljudi i čekaju, kad zovu telefonovi, čekaju kad ćemo dobiti i kad će imati 28 dana, mi u principu prodajemo te takozvane kilogramske sa 28 dana starosti iz razloga što je za taj period kompletan dobiju sve zaštitne vakcine, jer farma je registrovana, imamo ugovor sa institutom i šabačkim i lokalnom veterinarskom stanicom koja nam radi papire za prodaju i radi vakcine i za tih 28 dana on dobiju svu tu zaštitu. Onda kod mene potroše tu koncentrat 28 dana, jedu tu jedinicu takozvanu, posle toga prelaze na dvojku, tako da kupac kad kupi to u apoteci, u diskontu, momentalno kupuje dvojku koncentrat i nastavlja da rani dalje, tako da smo to pojednostavili, da i njima bude lako, a i mi smo zadovoljni. I sve to teče maksimalno glatko, jel? Pa ide, godinama mi to već radimo i što kada znaju ljudi za nas, znamo mi njih. Mahom se to radi na prijateljskoj, što kaže, osnovi. Ćurke su posao koji naravno varira kao i sve drugo u poljoprivredi. Čas je dobro, čas nije, ali Jovanić je odlučio da šta god da se desi, on će uvek imati ćurke i ćuriće. Dakle, ta poslovna odluka da se ide i do kraja, ali da svi znaju da je on pouzdan, da je, što bi se reklo, baja u ovom poslu, to je veoma važno. Eto, poštovani gledaoci, kao što smo najavili, pričamo sa vrhunskim stručnjacima, pričamo sa ljudima koji se razumeju svoj posao zbog vas i zbog vaše proizvodnje, dobri saveti. Sa nama ovde u studiju gospodin Dejan Reljin iz Chemical Agro Save, naš stručnjak, doktorant Poljoprivrednog fakulteta, gospodine Reljin. A postavljam jedno pitanje. Eto, sad je Uskrs, srećan praznik, ali treba ostati srećan i posle praznika, a naši voćari neće biti nimalo srećni ako budu imali problema sa raznim štetočinama.